tik pogodil. Napet žene jedne. Zašto ga nosiš sa sobom? Od dedine smrti Kim ostane samo u vodenici skiči. Bravo, Zekonjo. Donao sam ti da pregrizeš. Lane! Za tebe. U posljednje vreme tvoji ti često pišu, a? Šta pišu? Braće se moji zauvek! Ura! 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 Deco, probat ćemo jednu pesmu koju sam ja komponovao, ali to nije važno. Važno je da je stihove za tu pesmu napisao naš Lane. Šaljemo vam pozdrave iz Breze, mi smo dobro, želimo i vama. Snega nema, proleće se sprema, žao nam je što niste sa nama. Snega nema, proleće se sprema, žao nam je što niste sa nama. Pšenica je ponela konika, počele su da se jagnje ovce, spremaju se momci da krenu u vojsku, ne morate da šaljete novce. Spremaju se momci da krenu u vojsku, ne morate da šaljete novce. Ocene su tu i tamo dobre i dobro smo što se tiče zdravlja. Čekamo vas željno, dođite nam odmah, naš razred toplo vas pozdravlja. Čekamo vas željno, dođite nam nazad, naš razred toplo vas pozdravlja. Šta je, deco? Šta ste oborili noseve? Ajmo svi! Ocene su tu i tamo dobre, a dobro smo što se tiče zdravlja. Čekamo vam željno, dobite nam nazad, naš razred toplo vas pozdravlja. Čekamo vam željno, dobite nam nazad, naš razred toplo vas pozdravlja. Zašto je prešao? Šta je dobri? Ova je pobesnio! Ne da nam na most! Ne razumem šta mu je. Šta je, deco? Šta se dogodilo? Tri put ura za Dobrivoja! Ura! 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 Pi, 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 pi. Bako, gde je Anika? O, da si ti živi zdrav. Otišli su svi sinoć u motel. Mene su ostavili samog sa bakom i odveli Čedu Čurana. O, opet plaćeš. Ti veliki momak. Sram te bilo. De, de, de. Ne znam šta ću da radim s njim. Otkako su otišli, ništa neće da jede. Samo plaće. Odi, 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 bakino, dođi. Dođi. Thank you.
Dobro, Simo, a vodenicu i kuću? Vodenica i kuća nisu za prodaju. Nema tih para koje mogu da plate moju dedovinu. Ajde, vodi stoku. Piši, Lane. Hoću, pisat ću. Lane, ćeš doći u leto na kupanje? Hoću, jedva čekam. Dođi. Molim te, dobro ga čuvaj. Hoću. Srećan put, Lane. Bravo. Zaboravim se, Lenja. Piši. Kako ide, Milovere? Ko Bog da ne čuje zlo? A kako je kod tebe? Ja sam se sredio. Samo mi žao burazara što ostade u Nemačkoj. Šta ćeš? Idi, dobri voj, idi. Dobri, ostani tu kod Anike.
Slobodanu sam u posluzi kupi sebi za doručak 100 grama šunke, dve kifle i jogurt. Ručak je u frižideru. Dođi, mala ptičica, dođi, dođi. Dođi, mala moja, dođi. Od dalekih zvezda do pesme za svice, daljine nas zovu, njima nam se žuri, deca vole da su slobodna ko ptice. Molim vas, pogledajte. Mrlja je još uvijek tu. Evo, lepo se vidi trag od mrlje. Šta se dogodilo? Pitaj druga. Izvolite. Pogledajte i vi. Izvinite, molim vas. Očistit ćemo ponovo. Ovoga puta bit ćete sigurno zadovoljni. Skrećem vam pažnju da ni prošli put nisam bio baš najzadovoljniji. Doviđenja. Doviđenja. Pomagao sam dedi u vodenici, plastio s Anikom. Šta je to Anika? Moja drugarica iz Breze. Divan par, ona čuva ovce, a on opančar. Ja neću da crvenim više pred tvojom razrednom i pred roditeljima tvojih drugova. Dobro, šta se opet dogodilo? Gađao je nastavnika Sunđera. Ti si ga pogodio? Zar si poludeo? Gađao je nastavnika. Gađao sam Ljubo, a nastavnik se iznenada pojavio. Dobro, molim te, zašto si ga gađao? Nije hteo da kaže ni nastavniku. Slušaj, ja više o tome neću sa tobom da razgovaram, jesi li čuo? Gdje ti je ptica? Gdje ti je ptica? Čuš što te pitam, gdje ti je ptica? Pustio sam je. Kako pustio si je? Slušaj, Slobodana, više od mene nikad ništa nećeš dobiti, jel ti jasno? Bre. Šta je bilo? Šta vičiš na dete? Ukrao mi jabuku, krade jabuke, ide po pijaci i krade mesto da ide u školu. Mangup jedan. Pa kako te nije sramota zbog jedne jabuke? Napala si dete ovde. Stidi se. Možda je dete i gladno. Krade. Evo ti, ti dosta ovo? Koliko košta? Sram te bilo.
Nisam ja gladan, nisam ukrao. Pa svakako da nisi. Dede i ja smo imali isto onakvu jabuku. Setio sam se. Dede je mnogo volao tu jabuku. Da te nešto pitam. Zašto nisi rekao nastavniku da te Ljuba izazvao? Nije važno, ali on je kukavica i sigurno će te kazniti zbog njega. Danas ćemo obrađivati junačke narodne pesme. Naša junačka narodna pesma više je proslavila ovu zemlju tokom 19. i prvih decenija 20. veka. Dobar dan! O, zdravo, zdravo. Dan. Jedno ljud. Ima li posla? Pusti, pada s nogu. A šta ćeš? Bolje i tako nego nikad. Dobra. Leba ti upiješ i ovo. Doviđenja. Ajde, zdravi. Anika, donesi jedno pivo. U razredu ima mnogo problema. Svi se prave važni. Naročito neke Ljuba se mnogo duva. Kako si ti? Prisustvovao probi orkestra nikad. Sedi ovdje. Sedi tu i uživaj. A sada nastavljamo sa polkom. Gledaj i uživaj.
Pregledao je Kekec. Hvala, ostavite mi ga tu. Našla sam ju u vašem kabinetu, ne piše koji je razred. Tu? Čekajte. Molim vas, nađite mi stari Kekec. Hvala. Neverovatno. Lane, u nedelju možemo svi u bioskop. Daje se strašan film. Hoćeš li s nama? Ne mogu, zauzet sam. Utoliko bolje. Kukavica! Seljo, ne seri! Kažem ti da si kukavica! Obriši! Odala mi ću te! Probaj! Nego šta ću? Ja ću tebe! Baš da vidim! Ljubima! Opet ti, Sančuloviću. Sad ćeš biti primjerno kažnjen. U razred! U razred! Nastavnik iz opšte tehničkog obrazovanja me obavestio o događaju u školskom dvorištu. Ljuba je kriv. On je kukavica i podmukao. On uvek započinje. Sedi, Žana, sedi. O tome ćemo na razrednoj zajednici. Pročitaću vam neke stihove. Pažljivo me slušajte. Hoću da mi kažete svoje mišljenje. Mahovina na asfaltu. Kroz sećanja dani žure. Ko zna kuda sati teku. Uspomene mnoge blede. Mahovina na asfaltu. Podseća me, ne znam zašto, na brkove moga dede. Moj deda. Mog dedu je život osedeo davno. Plavila ga reka, tukle su ga kiše, pa liči na njivu umornu od sunca, koja pod pšenicom posustalo diše. Dakle? Hoće li neko nešto da kaže? Pesme su divne, iskrene. A najviše mi se sviđa pesma o dedi. Deda, kome je pesma posvećena, sigurno je srećan čovek. Sedi, Žana. A ti, Ljubo? Šta ti misliš o toj pesmi? Nije loš. U stvari, baš mi se sviđa. Drago mi je da ti se sviđa. Dopala se i našim poznatim pesnicima, koji su je proglasili najboljom među 17.000 pesama koje su stigle na konkurs vašeg lista Kekec. Dodelili su joj prvu nagradu. Autorove pesme će možda učestvovati u završnoj svečanosti pesničke štafete. Zajedno sa najboljim mladim pesnicima iz celog sveta. Blagujem. Ko je napisao ove pesme? Deco, mi imamo tu čast i sreću da se on nalazi među nama. Neka sam ustane. Hajde, slobodno. Eto, vidite, isto kao i prošli put. Mrlja je još uvijek tu. Mama! Izvinite, ali ja zaista ne. Ja to ne razumem. Mama! Mama! Polako, ne deri se. Vidiš da razgovaram sam što je. Ali mama, poslali su na svetsko takmičenje moju pesmu o drugarstvu. Odlično, sada nas ostavi da završim samo što je.
Ja pošteno plaćam i ne pitam koliko to košta, ali hoću za svoje pare da dobijem čistu odeću. Dobar dan. Dobar dan, osoba. Dobar dan. Počelo. A? Kako ti izgleda moj letnjikovac? Vera! Uhu! Vera! Evo ga ovaj moj zanesenjak. Uhu! Doveo sam ti novog prijatelja. Dođi da se upoznaš. Ovo je Lane. Zdravo, momče. Ja sam tetka Vera. A ovo je Miško. A gde ste se vas dvojica našli? A važno je da smo se našli. Doneli smo ti najbolje jabuke na svetu. O, hvala. Hajde. Ajde, sedi, sedi. Sigurno ste gladni. Sad ću ja da napravim krofne. E, samo bi da nekoga hrani. Jedva čeka da dođu gosti, da može da kuva, da mesi kolače i tako to. A šta mi vredi kad nemam za koga? Ovaj tvoj čika rade samo viče, nemoj za nas dvoje. Sad ću ja. Je li, Lane, jer znaju ovi tvoji gde si? Oni su po ceo dan u radnju. Stići ću ja na vreme. Znaš, ne bi volio da se brinu. Neće čika rade, neće. Dobro. Idem ja da se presvučem pa ćemo da zabacim, a? Naši rečici u brezi prstima lovili rakove. Kako? Samo gurnemo ruku unutra i rakčići se uhvate. Deda je volao. Je li, a ima ribe tamo? Ima, neki su lovili. Oho, oho, držo! Evo ga, op! Rade! Lane! Krofne su gotove! Uhu! A? Bravo. Šta kažeš? Ajde sad, perite ruke pa da se jede. Nisu gliste prljave. Ajde, ajde, lepo mi učiš, dete. Brzo pranje ruku, ajde. U redu. Ajde, lepo sedi. Ajde, izvoli. Jedi, ajde. Kakva je naša jabuka bila velika. Puna plodova. Zimi smo je grejali. A posle nešto se razbolela. I više nema ni jednog lista. Čeka rade, je li vi volite jabuke? Najviše. Deco, vi znate iz dečjih listova da je završeno međunarodno takmičenje dece pesnika. Ja? Danas su nam saopštili pobednika. To je Stančulović Slobodan. Naš Lane! Čekajte, čekajte, deca, to nije sve. Pošto je Lane pobednik, naš razred će biti domaćin dečacima i devojčicama iz inostranstva. E sada,
Neka se prijavi onaj ko može da prihvati nekoga od njih. Ja! Polako, polako, čekaj. Molim ja bih Nemca. U stvari, ja imam brata Nemca. On nije Nemac, ali je. To je moj brat od strica i živi u Nemačkoj. Došao je bio sad u Brezu, pa je otišao i... Dragi Lane, kako ti jeste u gradu? Pričam sebi stalno. Rudolf, kad dođe leto, ponovo ideš u Brezu. Tamo naučiti da plivaš, tamo jeste vrlo lepo. Dođem opet. Volite tvoj burazer, Rudolf. Ne radi dobro i treba ga izbaciti. Slažem se, ne radi dobro. Gde da nađem drugog? U Nemačkoj bi izleteo strmoglavce. Ja to znam valjda bolje od tebe. Lane, kako bilo u školi? Odlično. Prijavio sam se da primim druga iz Nemačke. Ma nemoj. Kako to misliš da primiš? Da bude kod nas 3 dana. Gde, ovde u stanu? Da. Pa šta je tebi, Slobodane, kako da ga primimo? Pa to je velika obaveza. A nas dvoje smo stalno na poslu. Još ako izbacimo onog idiota, ostaćemo po ceo dan. Slušaj, treba razmisliti, nisam siguran da... Ti razmišljaj, a ja ću mu sutra pokazati vrata. Neću da plaćamo lenčugu. Prijavila sam se da primim druga iz Nemačke. Divno, dovedi ga da ga upoznamo. Stvarno, kuda me vodite? Kad se popnemo na vrh proplanka, doznaćeš. Znaš li šta je ovo? Jabuka. Kolačara. Da je. Daj. Čikarade, treba dobro ugaziti. Aha. Ajde. Hop, cop, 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 hop, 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 cop, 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 cop. Cup, cup, cup. Hop. Ovde treba još malo. Da, da. Kroz dane detinjstva prolaze dečaci, pomalo zbunjeno i čemu to kriti? Traže na sve strane, pitaju se stalno kuda smo krenuli i šta ćemo biti. Neki bi da budu poštari i glumci, dimničari gnjurci, slavni futboleri, prodavci kolača, brodski kapetani, doktori i pisci ili kondukteri. Ali samo jedna profesija traži da se uvek hrabar i odvažan bude, da se ide tamo gde niko ne kreće i da svoj život žrtvuje za druge. Vatrogasac nikad ne pita da li može, on je uvek spreman da pomogne drugom,
U najljuči požar odvrno uleće, zato ga svi vole i smatraju drugom. Draga deco, dozvolite mi da vam predstavim naše goste. Mes chers enfants, je vais vous présenter à nos amis Yugoslaves. Dear friends, I want to introduce you to our friends. Tokyo から来た永井正史です。永井由紀子です。Guten Neuberger aus Hamburg, Deutschland. اسمي عبد الله ابراهيم فتيس ومن الجماهيرية العربية الليبية الشعبية الاشتراكية. اسمي زايا محمد عمر الفارسي من الجماهيرية العربية الليبية الشعبية الاشتراكية. John Smith, California. Je m'appelle Bintou Sangari. Je suis du pays de Guinée. Ma vie s'appelle Cinco. Je m'appelle Omar Bailo Bari. J'habite à Guinée. Mera naam Nandi hai. Main India ki aa gayi hu aur main Delhi rehta hu. Henriette Kolfrat from Norway. Vasilin Baisraya. В нашей стране победила Анохина Аня. Разрешите представить членов нашей делегации. Мещерякова Дина, Анохина Аня, Елисеев Константин и Булдаков Денис. Евровизия će директно преносити завршну свечаност песничке штафете. Dakle, deco, sutra u 10 u Domu pionira. A sada preuzmite svoje goste. Lane, ne zaboravi, popodne imaš generalnu probu. I dobro se spremi za sutra. Ne brinite. Ajde sad. Sedite, deco. Zdravo, Milomire. E, zdravo, Vučo. Kako ide? Ide. A ti? Kojim dobro? Slušaj, idemo u Beograd na pesničku štafotu. Gde? To je samo dva dana. Mislio sam da bi bilo lepo ako bi Janika pošla sa nama. Ne dolazi obzir. Aj. Ali zašto? Pa to je jedini put u životu da njen drug učestvuje na tako velikoj priredbi. Tu dolaze deca iz celog sveta. A mada dolaze iz svemira. Oni nemaju druga posla, ona ima. Rekao sam, ne dolazi uopće. Momci, šta ćemo da popijemo, a? Živjeli. Zdravo, Anika. Zdravo. Zdravo. Dajte ovo Lanetu, molim vas. Dobar dan. O! Stigli ste. Ovo je moj drug Ginter. Ovo su onko Rade i tante Vera. Bundak. Zdravo, sine. Jesi ti sad sa puta? Vide. Prvo smo došli da se upoznate. Pa, sad ćeš ti moj nemački da vidiš. Gut... Fahren. Gut... Ja, danke. Sehr gut. A ruke, vaš, vas, vaser. Ja. Da, dođi. Sedi, Lane. Čeka, Rade, mogu li nešto da vas pitam? Pa, naravno. Mi bismo, možemo li da budemo kod vas, mislim, Ginter i ja, dok je on ovde? Volao bi da ide i na pecanje, a tete Vera strašno kuva. A i ja sjajno govorim nemački. Samo vi ostanite. Smestit će vas Vera. Ma znao sam ja! Vera, momci će biti naši gosti. Sedi, sine. Ajde, jedite. Danke. Nemam ništa protiv da deca ostanu ovde, ali znaju li njegovi roditelji gde su? Čini mi se da je ovo račun bez krčmara. Pošalji ti njega lepo kući, neka pita. Pa posle neka ih i mesec dana ako hoće. Imaš pravo. Gut šmek, a? Alane,
Jesi ti pitao tvoje da ostaneš ovde? Molim, nisam, ali oni... E, sad ćeš ti lepo da odeš kući i da ih pitaš, pa se vrati. Daješ reč? Dajem. A mi ćemo malo da popričamo. Das Fisch, reš. Slušaj, ovo je mali fiš, pretvoljak fiš, kleine. A jednom vidiš onaj žbun tamo. Ovo liki fiš, grose. Ne, niks nož, samo prst. $188.10, $24.20, $865. Zdravo. Zdravo, gde si do sada? Imali smo sastanak literarni. Bože, što tu deco danas muče do ovog doba. 305. Sad će majka da ti spremi večeru. 34.60. Kako nisi gladan? Vidi na šta ličiš, izbečio si se kada si došao u Beograd. Jo sam viršla. Malo me boli glava, ja bi da legnem. Simo, da on nema temperaturu. Ma jak. Laku noć. Laku noć. 305.60. $454.20, $420.20, $720.20, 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 $720.20
Imam tremu. Pija cica bezu. Spavanje, šlapen. Laku noć. Gute nacht. Laku noć. Šlafen. Ajde, požuri da otvorimo. Što ovaj mali još nije ustao? Pusti dete, subote ne ide u školu. Lane. Simo! Simo! Šta je sad opet? Nema ga, nije ni spavao ovde. Pa kako nije spavao? Simo, dete nam je pobeglo od kuće. Ajde, nemoj da pričaš ko je što. Zašto bi pobeglo? Šta mu fali ovde? Teško meni šta da radim. Uradi nešto! Polako. Daj mi broj telefona škole. Nije u školi, knjige su mu ovde. Ima li nekog druga? Gde li taj stanuje? Da se nije udavio, teško meni! Ajde, nemoj da pričaš gluposti. Pa tu je negde, brate. Evo. Alo, Vane! Da, ja sam. Evo, polazimo. Polazimo. Javorka, ajde, mušterije čekaju, pa ćemo odande da ga tražimo. Dajte, broj jedan kamera proširite da se vidi Dejan i voditeljica. Dajte, orkestar neka uđe na pozornicu, kamera dva, pratite orkestar. Da ulaze. Da, ako neko orkestar ulazi, dajte, kamera tri, smenite plan od detalja tube, proširite kameru sada. Lane. Eno ti drugova tamo. Pozdravljate Anika.
Dragi gledaoci, dobar dan. Iz dvorane Doma pionira započinjemo direktan prenos završne svečanosti pesničke štafete. Da, da. Znači ništa. Hvala. Šta si učinila? Zvala sam školu, nema nikoga. Zaboravila sam kako se zove razredna. Da zovemo miniciju. Gazdić, hoću grejač. Dobro, sad ću. Pa šta si se uspaničila? Pa sredit ćemo nekako. Хорошего настроения. Liebe Zuschauer, Sie sehen jetzt in einer Direktübertragung die Schlussverstandstellung der Dichterstaffete. We hereby start the direct broadcast of the final celebration of the Children Poem Contest. We hope that you will have a good time with us. Voditelj programa će biti Dejan Đurović. Želimo vam dobar prijatelj. Dragi posjetioci i gledaoci Jugoslovenskog televizijskog programa, dobar dan. U svim vremenima pesnička reč je bila ono što snaži i uliva veru. Među nama su danas na ovoj završnoj svečanosti pesničke štafete i naši istaknuti pesnici i stvaraoci za decu. Dobrica Erić. Stojanka Grozdanov Davidović. Mirko Petrović. Laza Lazić. Dragan Lukić. Naša gošća Konika Poumit. Pozdravimo i našeg mladog pesnika Slobodana Stančulovića Laneta. Da pozdravimo i naše goste, male pesnike, koji su došli da sa nama podele radost pesničke štafete. Dana Stančulovića Laneta. Vidi Lane na televiziji. I njegove mlade prijatelje pesnike da dođu na posao. Gde? Dom. A koji dom, ženo? Dom pionira. Čeka rade, šta čekate? Ajde, bez treme. Kao što smo probali. Freundschaft ist wie Sternenlicht. Juseyunus Semer. Yuzoa Kaze. Somaldris Winner. Friendship is a rainbow. Drugarstvo je duga što sija preko neba. Drugarstvo je ljubav koja svima treba. A sada će hor Kolibri pevati na stihove Slobodana Stančulovića Laneta pesmu Drugarstvo. Tata, ja sve razumim. Vielleicht fahren wir ja bald mal nach Jugoslawien auf Urlaub. So was Mühle? Nicht? Thank you.
Thank you.